idu dani. Ali je bilo boli u tim lepim tamnim očima, što još ih sanjam noćima. Ja čekat ću te do sitnog sata i nosit ću tvoj dar oko vrata, da opet vidim tvoje lice, mala bela gospođice. Има луѓе кои не глумат, туку го живеат секој лик со себе. Има жени кои не светат поради светлата на сцената, туку светлината ја носат со себе. Ова е приказна за една таква жена. Тивка сила на уметноста, глас кој не вика, но силно одекнува. Тоа е Слобода Мичаловиќ. Таа е наша гостинка во мојот пат до успехот. Дами и господа, ве поздравувам од Белград, од матичната куќа на Слобода Мичаловиќ, Југословенско драмско позориште. Одиме се наоѓаме со Слобода Мичаловиќ и ја откриваме незината приказна во две продолженија во мојот пат до успехот. Јас сум Мишко Иванов, ве поканувам да останете со нас. Gospođice. Моје почитување, конечно. Pa dobrodošli. Dobrodošli. Dobro našli, kako ste vi? Odlično. Evo, čekala vas i ja. Evo ispred Југословенско драмско позориште, ова е ваша матична куќа. Jeste, ovo je moja matična kuća. Може би и во Лесковац да се договориме, ама немате многу време. Во Лесковац имате нешто или не? Немam Бидејќи više ništa. Ништо немате? Ništa, pošto sam ja samo rođena u Leskovcu, nemam familiju tamo, tako da imam prijatelje, Пријатели. ali nemam ništa fizički tamo, da. Неверојатна биографија за годините кои што ги имате, багажот кој што го имате, многу главни улоги, многу доглавни улоги. Какво е чувството после 24 години кариера? Kako se osjećate? Kad ja sama krenem sa tom retrospektivom, onda je baš začuđujuće gde sam sve stigla i šta sam sve uradila. Ali sam onako zadovoljna. Sigurno je moglo bolje, ali moglo i gore, tako da sam zadovoljna. Trajao je put, borba je bila, nije bilo lagano. Nije bilo lagano, nije mi palo uopšte s neba, ali nekako uz Božju pomoć sam uspela da istrajem. Како сте ми сега во Белград? Влегуваме внатре во Југословенско драмско позориште. Да. Но чисто онака да ве прашам, бидејќи е малку тензично и кај вас и кај нас. Да. А вие глумците сте поприлично на мета. Jesmo. Снимате? Jesmo. Или не толку многу? Pa da. Pa dobro, i snimamo i radimo i mislim, ali ovo je negde naša baza, pozorište, a onda sve ostalo
kako dođe. Istorija. Ajde. Ajmo. Kao miris mladog vina, prođoše detinjstva dani, tad smo bili put daljina, sad u sebe zagledani, ali jedne oči bajne uspele su da me vrate u te neke stare dane. Слобода Мичаловиќ, во мојот пат до успехот, конечно се договоривме. Знам дека многу работите после неколку години договарање, меѓутоа не сте вие виновни, јас сум виновен. Зборувам македонски, така? Разбирам. Ja vas apsolutno razbiram. Ipak sam ja iz Leskovca, tu smo. Како сте? Dobro. Kao malo onako, da tako kažem, pamtim i bolje dane, ali dobro. Да? Borba je. Па добро, ради се пуно. Radi se dosta, ne onoliko koliko smo radili prethodnih godina, sada je tako malo specifična situacija kod nas i onda se sada prosto to utiče na sve živo, tako da, ali sada će konačno da ispliva kvalitet, a ne kvantitet, tako da... Ali ne mogu da se žalim, ja sam u ovoj kući zaposlena, Jugoslavijsko dramsko pozorište, ovde igram u ostalim pozorištima, snimam neke lepe stvari, zadovoljna sam, dobijam dobre uloge i tako. Колку е тешко да се прави баланс помеѓу театарот, помеѓу филмот, затоа што филмовите бараат поприлично ги време за снимање, така? Da. Треба време за текст, за театар. Колку е тешко да го избалансирате сето тоа, затоа што вие сте буквално почнувајќи, ако сакате, од Зона Замфирова преку Ранjeni Орео, не знам, Непобедливо срце, Тајне винове лозе, Убица Мокоца, све оно што е оставил било какав... Koreni, moji omiljeni, da. Како правите баланс и како налазите време? Pa И деца. i deca. Da. Ja sam baš radoholik. Ja nekako ne gubim vreme, mislim, bar je meni gubljenje vremena da sada sedim u parku ili u kafiću i okej mi je nekada, naravno, volim. Ali da mi to bude po čitav dan, meni je to jedan onako besmisao, zato što ja stvarno spadam u one glumce koji žive svoju profesiju. Ja uopšte ne odvajam svoj život od svoje profesije. I podjednako mi je važan i uzbudljiv i ulažem u svoju profesiju kao i u svoj život. Tako da je to jedan sastavni deo mene i zato nikada nisam mogla ni da odvojim. Kad me neko pita pozorište, film, televizija, ne znam, sve volim. Možda za nijansu mi više prija film, jer ima neku tu svoju stvarno specifičnu magiju, a opet pozorište ima svoju magiju. Tako da ne mogu ništa tu da odvojim, ali stižem, ne znam, za mene stvarno dobro sam organizovana, to mi se čini. Jer kad vratim film, sada ovako, skoro sam nešto pričala s nekim producentom i onda sam nešto evocirala svoju karijeru unazad i dok sam pričala o tome, ja sam ovako sama stala, se umorila i rekla čeče, ne znam kad sam to stigla nekako, jer sam ja snimila film i u Kazahstanu, snimila sam film i u Jermeniji, i u Moskvi. Nekako sam letela, ali nisam imala puno vremena samim tim za neki, kako da kažem, pa tako da ga nazovemo, realan život. Nego sam imala fokus na decu, pre svega kad sam krenula, kad nisam još imala decu, da startujem, da imam dobre uloge, da budem u pozorištu, da tu steknem iskustvo. Zatim mi je fokus kad su došla deca, bila deca. Onda su, eto tako nekako, deca, porodica, posao, prijatelji i onda sam se stalno vrtela u tom nekom
krugu i u tom nekom tempu. A evo sad kako devojke odrastaju, sad malo imam vremena i želim da se malo posvetim sebi, da malo ono što sam propustila Koliko godini si? nadoknadim 15. 15? Da imam bliznakinje. O, da, znam. I tako da ono što nisam kao mlada imala ni mogućnosti finansijske da putujem, sad nekako uživam da svaki trenutak koji mogu da imam, da s njima proputujem još malo nešto da vidimo, ne još malo, nego da vidimo nešto. A ako ne, onda eto tako volim da pobegnem na par dana, samo malo da budem turista i da uživam. To mi je baš pričinjava veliko, veliko zadovoljstvo. Da upoznajem druge nacije, da putujem. Сакам да ве вратам малку назад во детството. Родена сте во Лесковац. Da. Kako se zoveš? Mićalović Sloboda. Kako? Mićalović Sloboda. Sloboda. Sloboda narodu, to je ono, jel? Ne, samo da znam ono. Kaži mi koliko imaš godina? Sad će 9. 9? Pa kad voziš u školu? Pa sada uspem. A što nisi pošla sa 7 godina? Pa jesam. A znači kriješ godine, lažiš. Ne krijem. Ne kriješ, ali ima nešto što kriješ. Nema. Kaže nema, pa si nema. Pa nismo mi naivni, pe. Čekaj, sad će, evo, mašemo. Samo da završimo ovde, pazi ovo. Da li si spremna, može biti, za jedno pitanje? Jesam. Ajde, mi će da te naćemo, ona će da odgovori. Ti sad. Da li si se, može biti, zaljubiš? Jesam. Ajde, moram se jedan aplauz. Актерската генетика, апропо вашиот татко, предпоставувам, тамо се влече, меѓутоа, вие тамо завршувате основно училиште, така? Osnovnu i do treće srednje. Средна сте драмс, музичка. Muzička, da, muzička srednja muzika. Почнувате и како клинка Da. во новинарски води. Прво интервју на Бранко Коцкица, ако не се лажам, правите. Така? Jeste, a radio intervju. Радио интервју, да. Da. И актерството е она кое што го сакавте цело време? Уште како дете? Da, apsolutno da. Заради вашиот татко или? Pa ja verujem da je zbog toga. Mislim, tata i ja smo baš bili jako vezani. Ja sam nekako, on je meni bio vodilja, uvek i velika podrška i ne znam, taj odnos između ćerke i oca, ko nema taj odnos, kad otac nema sa ćerkom dobar odnos, mislim da je to veliki problem sutradan za ženu. Ja sam imala tu sreću da je moj tata bio jako dobar, plemenit, veseo čovek, a uz to bojem, ali bojem ne u današnjem smislu pogrdnom, nego baš nekako umetnik u tom malom gradu, jako je bio cenjen i poštovan. I ja sam svaki slobodan trenutak koristila da moja muzička škola, mamin salon i pozorište nekako su bili, jako su blizu bili. I ja svaki slobodan trenutak bi bežala do pozorišta, da budem tu, da se nešto šunjam, da gledam probe, da budem u fundusu sa kostimima. Čini mi se da još uvek pamtim miris fundusa. Da, ili ne znam, dole gde je ta prostorija gde rekvizit stoji. Nekako od starta je mene to vuklo. Naravno da moji roditelji su bili protiv toga, prvi tata, onda i mama. I nisam bila ni na kakvoj dramskoj sekciji, nikada se nisam amaterski bavila glumom. Apsolutno su odbijali svaku moju potrebu da to uradim. Čak se nisam ni takmičila u recitovanju, ništa, nikad ništa. Nego je tata imao tu neku logiku koja se na kraju ispostavila da je jako dobra, to je da ukoliko ti ušte želiš da budeš glumica, a to možeš, imaš dara, izvoli, probaj prijemni ispit kad dođe vreme za to, ako si za to primit ćete, ako nisi, doviđenja, prijatno. Tako da sam ja nekako posle 3. godine jedva to dočekala, a da se vratim na Branka Kockicu, pa to je bilo, mislim, kad kažu, ne znam, sticaj okolnosti, igra sudbine, ne znam, moguće je, sve moguće. Ali to je stvarno blesavo. Meni su se 2 stvari desile, a to je da
Dom vojske u Leskovcu. Ja ne mogu da lociram koliko sam godina tada imala, ali nema šanse da sam imala više od 7, 8, toliko, tako nešto. I to je bilo puno, bila je predstava Kocka do kocki kockica i onda smo mi, deca, ne znam koliko dece, 1000 nas, je tu bilo i čekalo i Branko je, nije mogu svima da daje potpise, autograme, nego samo nam nacrta kockicu, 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 kockicu i to kao, gde ćeš svima, čoveče. I u tom trenutku radio voditeljka kaže, mogu da dobijem intervju od vas? On kaže, ma ne možete vi da mi postavljate pitanje, vi koliko deca, uzmite neko dete, pa neka mi ono postavlja. I ona mene bukvalno ovako prvu zgrabi i stavi u krilo i ona meni šapuće pitanja i ja pitam Branka. Tako je to bio moje prvo iskustvo s njim, kasnije smo igrali u Pužiću. Ali se, na primjer, isto desilo jako specifična stvar, gde je mene Manda opet... To je bila emisija s one strane Duge u Leskovcu i opet nenormalno puno dece i od svih nas on je mene ovako izvukao. To ima na YouTube-u, baš ima taj snimak gde se ja predstavim, imam 9 godina i da bismo na kraju, eto, to jest umeđu vremenu postali kolege, dobri prijatelji i eto, život je tako napravio opet neku predstavu kako život samo to ume, a to je da sam ja bila na toj predstavi kad je on, nažalost, i umro i ja sam bila ta koja, pored njegove supruge, je skočila na scenu da mu ukaže pomoć. Nismo uspele, ali nekako je čudan taj životni krug, baš je čudan, baš je neuhvatljiv. A to je prava definicija, neuhvatljiv, da. To je i stres i baš neuhvatljivo. Baš neuhvatljivo, kako ste rekli. I dođete u Belgrad. Da. Odite na akademija, dramska. Audicija, pretpostavljam, така, prijemni ispit. Da. I šta je bilo? Tata šta kaže? Pa, šta je rekao? Tata je krenuo sa mnom, morao jer je bombardovanje bilo. A da, to je 99. Tako je. Tik posle bombardovanja zapravo smo mi otkrenuli i sada su putevi bili porušeni, to jest mostovi. Tako da je jedino prevozno sredstvo voz, koji je bio krcat i to je bio putnički voz. I ja sećam da smo Leskovac-Beograd putovali jedno 6 sati. I kasnila su dokumenta. Ja sam otišla, prvi dan prijemnog ispita. Moj otac sve vreme govori da se uopšte ja ne nadam da ću biti primljena, jer profesor Predrag Bajčetić uopšte ne voli takav tip glumice kakva sam ja. Tamna, sa tamnim očima, još iz Leskovca, ima akcenat. Ja sam tad bila onako baš krupna u smislu puberteta, onako jedra, sva. Kaže, a on ne voli, on voli plave, mršave, znači bledolike, ti ni po čemu nemoj se nadaš i tako. Međutim, ja nisam dozvolila ni sekund jedan da mi... Tad sam imala najveću sigurnost u životu i nikada više takvu sigurnost nisam imala. I on je mene čuo, recimo, pa večer ili 2 večeri pre samog puta je čuo šta ću ja da izgovorim na prijemnom ispitu. I dao mi je par indikacija i tako smo mi krenuli. I onda je stigli u Beograd, mene nema na spisku. Šta je bilo, kasne dokumenta zbog cele situacije. Međutim, moj profesor, koji je jedan gospodin čovjek, veliki profesor, jedan od najvećih profesora te akademije, koji je osnovao Fakultet dramskih umetnosti na Novom Beogradu. Tu zgradu je on projektovao, čuveni Predrag Bajčetić. Mi smo bili poslednja klasa. On je rekao, ko je ta mala, jer odjednom se nadigla frka, stigla je neka iz Leskovca, ali nisu stigla dokumenta. I on je rekao, neka čeka. Ako ne bude komisija preumorna, primit ćemo je. Ako bude komisija premorena, nek dođe sledeće godine. Pošto sam imala u tom trenutku 17 godina, on je verovatno čovek verovao da ja mogu i sledeće godine da probam. I ja sam čekala. Čekala. Tata je bio, sećam se, u nekoj kafani preko puta.
već je našo društvo, njega je trema savladala onoliko. I sećam se da je Sergej Trifunović prošao, koji je u tom trenutku bio jako voljen među devojčicama, jer je tad izašao film Stršljen, i da je on prošao pored mene i da je samo ovako, nešto me ovako pipnuo za obraz i kao, ma bit će sve okej. Ja sam bila, čoveče, ja sam videla Sergeja, sad ću ja da upišem 100%, ovo je neki znak i tako nešto. I ja sam čekala do kraja. Koliko sati? Pa, recimo, ja sam od 7 ujutru, u 9 uveče su me primili. Da, u 9 uveče su me primili, ali ja sam nekako, meni nije uopšte opala ni energija, ni entuzijazam. Da, pa dobro adrenalin drži. Da, ja sam tu došla, što bi jedan moj dever Milovan rekao, kaže, ona je došla da pobedi. I tako, ja sam nekako došla i prvi moj susret sa profesorom i sa komisijom, znači nakon tog čekanja, je bio tako što je moj profesor, da bi me to se ja kasnije shvatila, da bi on sad mene malo probudio, on je rekao, ovde piše da se zovete Sloboda. Ja kažem da. Kaže, ajde, molim vas, samo izađite, ne želim ni da vas vidim, ni da vas čujem, jer kako ja vas da shvatim ozbiljno sa tako neozbiljnim imenom? Naravno, to je bila igra, da me prodrma. Ja kažem, kako to vi mislite? Kaže, ili imate neki nadimak? Ja kažem, imam. Kako vam je nadimak? Ja kažem, Boba. On kaže, katastrofa, napolje, ajde napolje. Ja kažem, doviđenja. I krenem da izlazim i onda me ostali profesori zaustave i kažu, vratite se, čekajte, ajde, kad ste već tu da vas saslušamo, vratite se, ne znam. I ja, čekam, mislim da je bila profesorka Bilja Mašić, i ja sam sad onako zbunjena i krenem to da igram, da bi ja posle shvatila da se tadašnja profesorova supruga zvala, to jest nadimak je bio Boba, to jest Boba se zapravo zvala. I onda je on napravio štos iza, ali on je mislio da ja to znam, ja nisam imala pojma. I ja sam to sve odradila, onda je profesor pitao, kaže, ovde piše da vi znate da svirate klavir, ja kažem, znam da sviram klavir, pa svirajte nam nešto. I ja sam ostala pola sata. Ja sam svirala, pevala, da kad sam izašla, moj otac je bio bled potpuno. Gde si do sad, šta si radila, gde si bila? Kažem, ja sam se super provela, ja sam primljena 100%. Kaže, prestani, tišina, nemoj to da pričaš, moramo da sačekamo. Kaže, ma kak, ja sam se super provela, veruj mi, primljena sam, ulazim u uži krug. I onda, mislim, sad kad sam roditelj, stvarno je strašna ta sigurnost, zastrašujuća koju sam imala, jer ne daj Bože da me nisu primili, stvarno je onako pad žestok. I onda sam ja, izašao odmah spisak, posle 15 minuta, i nas dve smo ušle u uži krug. Onda je usledio taj uži krug koji traje 7 dana. I to je onako baš najteži deo prijemnog ispita, pa možda čak i studiranja. To je tih 7 dana gde oni tebe i fizički, i psihički, i talenat ti proveravaju, i sposobnost komunikacije, i kako primaš indikaciju, i da li si talentovan ili je to samo nešto trenutno se desilo, od kog materijala si napravio. I to je onako baš iscrpljujuće. Od 8, recimo, ujutru, pa bude nekad do 9 uveče si ti na fakultetu, i to traje 7 dana. Da, svi smo u modricama, u podlivima, od akrobatike, od svega. Da. A zašto to se radi? Pa takav je koncept prijemnog ispita, jer umetničke akademije su jako specifične, pogotovo glumačke, jer mi radimo, naša duša, naše telo je instrument, a dešavalo se da promaknu ljudi koji prosto imaju neke velike traume, probleme, i onda ne možeš ti da izdržiš to kopanje po sebi. Ne možeš ti da se vratiš tek tako kad uđeš duboko, jer mi smo tamo na akademiji ulazili baš u neke sopstvene možda i mrakove i u neke situacije koje su ti nemile i tako dalje, kao neka psihoterapija, tako mogu da nazovem, u momentima nekim, da bi onda to koristili kroz vežbe, kroz tekstove i tako dalje. Ti moraš da prepoznaš ja u datim okolnostima, to je
prvo poglavlje Stanislavskog koje svi mi moramo da savladamo, da bi kasnije ja mogla da se stavim, recimo, u tuđu kožu. Ali prvo moram ja to da osetim kako to izgleda i kako bi ja reagovala, pa tek onda da nabacim kostim i drugu masku i tako dalje. Tako da je to, jer nemoguće, evo, verujte mi, posle 22-3 godine koliko se aktivno bavim glumom, nemoguće je da se vi iz večeri... 24. Ha, wow, hvala. Znači, nemoguće je da se vi iz večeri u veče igrate drugu predstavu, jako neke emotivne predstave, lomove, ili snimate i da se vratite onda tek tako realnom životu, a da vas to ne košta. I onda je tu procena, više tu procena talenta i psihe, igra jedna onako. I onda kad prođe tih 7 dana, opet ništa nije sigurno. Onda se izlazi na završni ispit sa publikom i onda se radi sve te, zapravo program s kojim si se pojavio, samo su ti sad profesori pomogli da to liči na nešto i da bude kako bi trebalo da bude, a ne kako si ti mislio da treba. I tek onda čekaš još 2-3 dana da oni od, recimo, 450 je bilo na širem krugu, bilo je možda nas 150 u užem, a nas 12 je samo primljeno kao jedna klasa. Jer Umetnička akademija glumačka je jedna klasa, 1 godina. I to je bila velika, obično bude od 8 do 12 ljudi se primi. Ovo je bila velika klasa, nas 12. I onda je nekako, mislim, ja volim da kažem da je moj profesor, Predrag Bajčetić, koga sam uvek volela i rado ga se dan danas sećam, nekako on je taj koji je meni apsolutno promenio život i ne bi mogla da opišem rečima tu zahvalnost što mi je dao tu mogućnost da radim ono što želim i za što mislim da sam se rodila. Sad, koliki su moji kapaciteti, to je druga priča, ali ono da radim, što volim, već bi trebalo da budem zahvalna. Wow. Šta se desilo to sinoć? A zato si došla? Nisam zato došla, ne. A dobro, sve okej. Ispeglo sam to. Znaš da volim neki put da prespavkam u ćeliji, da se odmorim. Jel piješ ti još uvek? A jok, nego ću da poludim. Šta je? Šta je? Jesi zaboravila koliko sam simpatičan kad sam pripit? Pa. I mislim da je to dobro da glumac prihvata, mladi glumac, što je više, pa ne sve, ali što je više stvari moguće da njega izgradi. Ne bi valjalo sve, ali ono što je dobro za njega trebalo bi da prihvata, a ne da a priori čeka samo glavne uloge, to se neće desiti. Prva premijera je bila, baš sam ovde u Jugoslavenskom dramskom, na maloj sceni Stupica, to je bila najlepša scena u Beogradu, koja nažalost ne radi, zatvorena i nikako da je renoviraju. Tu sam igrala Koštanu, ali sam uskočila mesto moje koleginice Milene Vasić, koja je zatrudnela u tom trenutku i ja sam bila na akademiji, ona me pozvala i ja sam bila alternacija.